Osim što žurimo napred, vi ste na jedan suptilan, korektan način ispoštovali starinu. Biće obeleženo 95 godina Keja, koji je naš simbol, i gradići park u gradiću. Ja sam juče snimio onu igraonicu i prosto su mi suze krenule, video sam deca se već igraju, ali ne bi smela. Dakle, dva mesta koje ja kao dete pamtim da su bila simbola, kamoli stariji od mene, vi sada tome pridajete veliku važnost, što je paralelno sa onim što idemo napred. Pa naravno, dakle, vlast funkcioniše, to sam stotinu puta rekao, kao Lego kockica. Ako svi ugradimo našu kockicu na pravo mesto, napravit ćemo jedan lep zamak. I tvrđava Kale, i omladinski stadion, i sportska hala kao novi objekat, i bazen kao novi objekat, i revitalizacija Keja kao stari objekat, sve to čine dušu Pirota, i sela, i putevi, ali i razvoj. Ja mislim da Pirot već deceniju i više dobrim koracima ide u razvoj i u to da smo mi bolje mesto za život.